Sada klasičnoj muzici nije mesto samo u koncertnim dvoranama. Ideja je udruženja građana Dunavska sonata, koje već četvrtu godinu organizuje koncerte na novosadskim pijacama. Pod nazivom Hrana za uši, jedan takav danas je održan na Limanskoj pijaci. Ako je sveže voće i povrće hrana za telo, onda je muzika hrana za uši. Na Limanskoj pijaci mogli ste pronaći i jedno i drugo. Gotovo po pravilu, prodavci imaju dozu rezervisanosti, ali kako koncert odmiče, upravo oni postaju najveća podrška. Ne volim glasnu muziku, volim ovako laganu i ovo mi baš malo odgovara za moje ove malo starije uši. Ulepšali su mi dan. Taman u pauzi između kupovine, kupuse i salate, slušamo predivne note. Mislim da muzika na pijaci generalno dobra ideja, a pogotovo klasična. Hrana za uši, hrana i za dušu, dok obavljamo kupovinu i pazar, treba podržati ovako da bude češće i na drugim pijacama. Zvuci svetski poznatih klasika, ali i narodne muzike u klasičnom aranžmanu zaustavili su na trenutak i kupce i trgovce. Teorija potvrđuje pozitivan uticaj klasične muzike na raspoloženje, a praksa da se u dobrom raspoloženju više troši. Vrhunska umetnost namenjena je svima, a kako bi klasična muzika privukla novu publiku, mora pratiti tempo savremenog čoveka. Udruženje građana Dunavska sonata nastavlja svoju misiju promocije klasične muzike u neuobičajenom ambijentu. Uskoro slave deceniju rada, a proteklih godina uspeli su da se izbore za to da klasični muzičari za svoje nastupe dobiju dostojne honorare. Organizovali smo preko 150 koncerata na neobičnim mestima, od plaže Štrand pa po novosadskim kvartovima, evo ovde u pijacama, sviramo i u vojvođanskim selima. I zaista je taj jedan moment iznenađenja takođe važan, on nam pomaže da zapravo ljude sretnemo nespremne, da još ne stignu da podignu zidove i da zapravo prihvate klasičnu muziku kao muziku koja može biti i soundtrack njihovog života. Srbija je jedna od retkih zemalja koja ima organizovano osnovno i srednje muzičko obrazovanje dostupno svima koji imaju muzički talenat. Važno je pružiti im priliku da sviraju i da osvoje svoju publiku. Klasična muzika sutra se seli na satelitsku pijacu u Novom Sadu, a koncert će početi u 10 sati.